pesare kubim 80 komada od čega to pole. Nešto nije bilo u redu po zadi. Bila je upalna, ja zalivo, zalivo. I se posle neke i sve može, ali ima sam još te peške. Kažu da... A, opet. Pa ja, bolje je bez ima, ne se znači. Ali ovima je li? Ja, kupimo. Kad će ne znači? Pa kako to? Oni sad pravi i odovinu. Ima dozda. Nevra. Ja, ova, dobro. Ovo je lijepo treba. Je, sinoć je bilo, Marić Tomča. Da je gore, na stavlje. Nije puno uzdu, rođen. Ali to može da stane. Prošla, ljučeno prošla. Sad su gore penje. Kad nije, on ima, da kare, najbolj nije ustavio. Ajde, ljudi! Ili snežo, pogledajte. Gdje je Siriš, ali? Ajmo, Mišo! Ajmo, galeri! Jak si, brate! E, sada sam rukat. Miloš! Sunda će sada rukat i skopće. Evo, pa, pa. Ajde, dalje broj! Ajde, Veljo! Ajde, Dado! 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 Ajmo! Kuća! Godin 3-1. 10 minuta pre. Ajmo kapitanu, ajmo, idemo mi. Zeri! Ajde, daj! Ona mala bila i prško. Ona je upravo dalo na puri ovdje, jemo. Nem sviro. Ona je ovdje. Jesu. Ne bih tu ide kao trkaška. Ne bih ide kao trkaška. Ajmo, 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 ajmo! I u laba, ajmo! Odma! Ajmo, odma! Odma, tako! Tu! Bravo, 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 bravo! Jače! Zove, da se berete svi na njega! Gdje mi? Aša! Evo, jedno, ajde! Idemo, ajmo, idemo! Ujebi mu se! Neka, ja, ja! Voda tu, voda! Tu, sine, evo! Bravo, Maju! Nazad, nazad, sine! Dać, dać! A, džava! Evo! Ajde, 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 Moramo s njega pomoći. Ajmo, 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 ajmo! Pomeraj, pomeraj!
Ne može ona naplati brzinski kad je ne, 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 ne može stati liniju.
nema preispozicije. Ozbiljno, ne može. Ona uvek kaže. A dobra, ne može ona da trpi napad sa stavom. Ako je ovšaj, kako je zastavcu? Ona ne smije spustati zastavcu. Ne, ona da je do sveta. Ona drži zastavcu. Ona prošle godine bi kasama nešto. Ne može bi kasama. Sada, ajde što tu kaj sam Mirović i onda, ko je brz? Znači, kad je Mirović, onda ne može da stigne da je. Sam prati gledanje. A jes prati, ali trebaš pitat. Može da se može da kuva. Ovako, Mirno, Mirno! Dakle. Davide, Arno, svoji, Arno! Evo, da evo, ti vrati, da vrati. Ej, neće. Grdioš je malo prije, sad ništa. Bravo, sine! Sad ti lepo. Bravo, sine! Grdioš je malo prije. Nemoj kontaktirati. Oni nam kažu pa to. Ja kažem penalu. Možete samo onda kontaktirati što će stvari. Dobro. Imam i da grdim i da aplaudiram. Imaš pravo. Ne, ja kažem. Nije ona nama poklonila ništa. Pričaju, šta hoće, pričaju. Da. Penal se šutira, nema tu. Učeš je i počinaju. Come on, come on.
Hajmo sad na ulicu, hajmo. Hajmo. Hajmo, hajmo, otvarajte, otvarajte. Beži, beži, Eto je, bravo! Bravo! Sam mnogo galame. Mnogo galame. Težo mnogo galame, bre. Slavi mora zimati igrača u glavi. Hvala Leđa, hvala Leđa. Bravo. Ima hrvo na tome. Hajde mi oče, evo teži. Hajde mi oče, opalajte. Liniju. Jedan. Stavi, stavi. Ja, šedan, šedan, šedan. Sam, sam. Bravo, Kanton. Kanton. Šuti, Kanton, to je drugi prekrat. Šuti. Neđa, kao šta neće? Rano još. I rano ima još. Rano svoj, kada budu rano. Evo, kada to daješ odmah. Ljudi, to je najveća glupost, da li rano. Nekaj i u prvom minutu je nastoj kartom ili kartom. Ne, ali Darijem, da je... Ti juče koliko nije dao ovo. Pa znam, jebno, da pusim da 15 minuta po ovom minutu. I da, zato, uvijete pravilo da je 15 minuta bez kartom. Dobro, dobro. Dobro. Sam nije ništa jedno.
jebote, sudija. Aškodavka, plavi! Dobro je vidio ova poskaka. Evo beži dalje napred. Luka je, visoko, visoko, boji se, daj se, Sam ne seri ti. Hvala preko, da ću ovo. Ja, koja si, koja ga, koja, Padali smo u rude. Eto, prizno i ovdje, voda svi. Evo, sve to. Ne voj. Igore. Igore. Ide, ko zna da bi je zna? Ko zna kako? Kako je to? Ne, kako je to? Svaki minut je novo. Ovo! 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 Ajmo, ajmo! Zašto je Igor zavrio? Zađi! Nosi sam, nije da nosi sam! Sam, sam! Nije, pa nema kome da da, mora! Ne, ne, sam još! Još, još! Ma daj! Joj, da štuki! Ovo je novi dan,
ja i ti biš da pijemo pivo, baš kada slika šta je. Ovo je bilo 6
Ajde, ajde. Ajde, igraj lopte. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ima pravi ljude. Ne, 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 gledaj, dobro je. Ide ta lopta kroz proces. Nije radio, ne, super. Hajde, hajde se veni! Hajde se veni! Ajmo desno. Kako da, ubaci se. Ajmo tu preki, tu preki! Sve je to, sad će biti čupo. Sad će biti čupo. Bravo, Vanjo! Bravo, Vanjo! Ajmo sad, ajmo sad! Izlazi, evo! Mir! Nevalja se onda čuti iz mesta, to nevalja. Ma, teren je ostao. Šta je teren? Ti centar šuteli iz mesta, ne donese. Imaš mesta, nema tipa više. Ne, stano. Evo, Leške! Može, vraćaj stvarno. Napijak se da. Ajde! Na vezivom, pa jedno nije. Ušica, ulica. Može! Hajde, hajde se vidi sad! Leđa, leđa! Ajmo daj ga, tako je. Hajde, hajde se vidi, hajde stiši to još jedan. Sam, sam, sam još. Hajde, hajde se vidi! Hajde, hajde se vidi! Ovo jeste!
tako sudo. Ona je čuo. Ne, ali ona je čekala. Da, da tražite loptu malo, ej. Čekaj, na ona je ispravno. Bravo. Ova je bio devetka je bio u zapeću akciju. Masi lepo re. Da, da, da. Što se nisi branio, ej? Što se nisi branio? Neko sjeti ti dole, mora mi je dole. I tako tvoje drugače. Bravo, Nele! Stigaj se, uvodno, ej! Evo Miloš, ej! Znači! Znači! Evo Oskar! Evo Oskar! Desi, desi! Nema opreda. Vodim mi da damo drugi gol. Evo, čekaj! Da, Igor! Vidim se, kad god najavim, bude se pozorna. Kad? Ej, ti pijemo drugo pivo. Evo, moj vaši. Pusti loptu, želeniko, pusti te loptu! Kaka raka, kaka raka! Kako se još vas? Ne, morali bi do podgrome djela da damo još jedan. Da oni shvate da su zgubni. Igraj do noge ovdje, ovdje. Ovdje, sve. Evo se te lote, ovdje. U njeg karmu propak. Ovdje, ovdje je kupa do ligama, lijepo da. Ne, to je prevođite i ljudi. Ovdje, jedna od njega. Gdje? Paki bajs, da će proći jedan od tako. Ovdje, svaki da se dobro ne vidimo. Ovdje, ovdje. Sve kako napređuje. Ovo sad ja da palijaš, ja to mogu da palijaš zadnji 5-6 minuta kad gubiš 2-1 ili 3-2 i onda ako ti budeš vrdeš i to. Ovo je sviđa sad vam dođu do toga. Za 10 minuta mi je pan kroz zidru koji ih vaja. Kroz zidru koji ih vaja. I dobro pada u 10 drugo mi dosteče. Ali ne ti naravi. Dobro, dobro, dobro. Gdje se napredali. Ali grade akciju. Grade. Druga, druga, druga! Da! Da! Ej, dajte mi loptu. Drugo problem. Ne bojite se vidi koliko. Aj, jađi se meni! Drugo, moramo mi potisnuti. Ajmo, u centra. Bravo! Bravo! Zaleđe, zaleđe. Ne, sam mi rodi salo da se kruga zajedno što. Da je mi je. A dobro se šta. Ne, pa država se. A moli se vidu. Slavi, ne lopra, slavi! Ne zelo stvarno, ne zelo stvarno, nemaj stvarno ti gradi. Da, da, veške, to mogi. Kluči! Leđa, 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 leđa. Daj mu, bre! Dobre! Vidite se vama, a ti će da stane. I tamo ni dva kreninga i ovo. Vidite, djevi. Ovo dobro vidite. Uporan je ovo. Ovo je moj gol, mane. Ne, on je vidio da izaš u kojima, to je dažo. Kao Asmir Begović. A stišao sam na to da prođeš. Evo, ja mišao za glas. Kaj je on dao gol?
Ima kosta. Ovo skočio na njega opozadi. Kako je ovo? Kakav ti je to bolo? Skočio na njega. Pa jebi ga, mora ga spretiš. Brzo. Ja javim. Kad treba da spretiš. Ja javim. Ajde,
Ajmo da Libore mrdni malo, bre, šta stoji sa? Nije mali, Stanimir nije krenuo, nije modilo je tebe ono što na kruži. Kazneni udarac je dalje spetao. Još minuto, sam rekao da je malo pre bilo 5. Još minuto. Nadam se da je 1 minuto. Pa dobro stiče za drugo uvijek. Pa tako će mi biti. Vreme sudija. Sviraj kraj. Namerno. Hajmo djelaj da se da. Nema lađe. Nema.
A dok je bilo riječ da sam. Ulaš račun. Sam da ne znaju šta je. Ajde bre, šta je glumiš, majmuna. Ajde, glumiš, jasaj, jasaj. Dobro, šta im drugiš predavanje, ako je kanđa sa korom, hajde. Gdje sad tu? Aj sjedne, opijemo kao. Hoće da ih provociraju. Pa znam, ali ona stavlja i sve do zove. O, čakaj, neki će gura da stavlja. Pa znam, ali ona stavlja svima i gugoju. Kaška tone i gugoju. Ajde još, odu! Aj, aj, malo, jedan. Nije, ali ne treba drugi predavanje. Aj, Bradone. Aj, jedan, nije ovaj, jedan. Mladi ga, evo ga, dobra lopta. Bravo, jeka, centra šuta. Ljudi, moramo da damo drugi gol, nema to vas. Drugi da uđemo u mirne završi se. Pa ne, ozbiljno, ne. Bravo, Miloš! Da pogledamo to što mi uđemo. Sad nama dvoje. Ajmo, Nipko! Daj da vam! Evo, evo! Evo ga! Iza Luka!
Ovo nemam potrebno.
isto dobije isto, ali isto je bilo da više ne bude udara isto je da je preko on traži. Jeste pravo u tragediji. Da, jeste pravo u prvi mogu. E, to je dobro, ali ali traži kad se. Ne može da se. Ko je zvezda bro, pa čini. Jeste. Pravi u polu i da njemu polu. Dalje igra. Ne može da se obuzda. Ne može da se. Ne, ja je da se da ta kontra. Abe. Povrijeđe tamo. Ali. To je. Ne pot. Ne, ne, ne. Ne, ne. Ne, ne. Ne, ne. Ne, ne. Ne, Kopačke igraju, ej, same. Ajde,
Nemoj, snimatelju, ti moraš slabo kasniji filmi. Ne, slabo osjećaš, slabo osjećaš gdje će da bude golo. Sve kontra. Ti sve kontra je. Nema ćemo što upraviti. Bolje da je skopano zije. Pa ne, ne, ali sve kontra, održu vam u mašinu, sad vam pa... Pogledaj nekad i ovamo, pogledaj. A nema tam i ono ove telefone u ušima. Ove je. Treba i njima da... Pagani, sad! Iza. Naša, ej! Ja može biti nikako! Lalo pokazala naša! Pokazala naša, bre! Pokazala naša! Pokazala naša! Stani! Stani! Staj, dobro. Sjeti ga tu! Bravo! Bravo! Još jače, mali! Bravo! Još jače! Bravo, bravo, dale! Iza njega! Iđi Miloše, iđi Miloše! Ja ti Miloše! Da, da to. Si spala. Da, da. Da, da. Ne, ne, polako, polako. Baš od centra. Evo ga, dači, dolazi, evo ga, dači. Ne žuri se njima, jebika. Pa polako, nije ni zapelo. Da, gradi. Neš malo. Bravo, Askijević. Bravi, bre! Ule, sad! Sad! Jobro, kako je to? Eko! Kako je sad nešto? Šta? Ovo sad povješi što mi bavim, da se stavljamo. Ne da, ne da. Pa mi je ne da. Sad bi naravno izradio vodnici. Finale. Pa sad će da onaj stadion bar jednog napina. Da će podelit će ulaziti. Ovo je za nezvoliti ulaziti. A? Imaju sredu ovo ime i zona.
Ajde, Veljko, dokazuj se, Veljko! Veljko! Vata srednju! Moro ovdje, Ile, pomozi sad, sušo!
Ide! Razi, ide bre! Ide, ide! Vlade, ikon zelo je. Dok je ubacio ovo.
Zvoljno. Ajde, Luki!
Gracias.
Dobro, dobro. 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 Dobro, dobro.
tako se uče jebo ovom. Vreme, Snežano, vreme! E, će igra još? Ne, pa sad je lepo vreme za ladnje. Pa nek igra još, povuka. Vreme, Snežano, gledam u ruku već. Budi kako. Thank you.